I dobar dan. Danas ću vam ukazati kako da skinete Media Section. Kada uđete u link što ću vam staviti disketci, idete download, idete for real. I onda će vam se ovo skinati. Stopirat ću ja video pa se... I kad vam se skine, pojavit će vam se ovako. Download. Action. Evo ga. Ajde vira. Vira, što ne vira. Run. Ok. Next. Ništa tu ne dira, tako da vam se tu skine, ja tu. I sada idete. Ja neću skidati. Tako. Čekaj da vam se ovo skine. Kad nam se skine, pojavit će vam se ovako i vi kliknite samo finish. I izaći će vam ovako. Evo ga. I samo dva puta kliknete. Čekate malo. Izaći vam start, action. A poslije kada uđete trebate promeniti. Evo ga. Kada uđete pojavit će se ovako. Ako želite nešto da menjate, to je vaše. Ovo snimate desktop, mislim ovo možete sve igrice i desktop. I sada kada ste ušli idete desni klik na ovo properties i sada samo da gain on action and ovo target izbrišete i stavite samo release. Stavite ok i ovo izbrišete, idete ok. Tako, sad ništa ne dirate. Tako, restart window, start, samo stavite action i ok, x, ponovite properties, tako steady, ovo izvršite, idete ok. I sada, ajde, kada uđete sad, neće vam pisati tu, evo, start, ovo zato što palite i sada je miris. To je puna verzija. Jete. X. Ostavit ću link u deskripciji. Pa se vidimo.